Ja te neću kočiti pošto stvarno lepo govoriš i neću te liferovati za Beograd, ali ću te nakratko liferovati do Barande. Ti si Dobro. ulogom Makija ne ušao samo u kući, kako ti voliš reći, nego i u srca mnogih zapravo. Da, to opet ima veze s mojim karakterom i sa onim što smo pričali, kako ja doživljavam sebe u svom poslu i kako doživljavam svoj posao. Ja mislim da svaki negativac, uslovno rečeno, je negativac iz neke slabosti koja mu se u nekom momentu u životu desila, koju nije mogao da prevaziđe i da postane sa sobom na ti. Zato je postao loš. Akija smo napravili, i to uz pomoć reditelja, pre svega Gorana Gajića, koji je čovjek iz Amerike došao i nije znao ovde prilike. On kaže, ja znam Đurička ko klinca, ali vas klince tek ne znam. I onda i taj casting bio pošten. Ja sam inače pozvan za ulogu policajca na castingu, pa me on onda provalio, kao da te vidim ja sutra sa Žikom, i tako sam dobio Akija. Aki je prostodušan i on samo duguje život pogrešnom čovjeku. Mogu je njemu spasi život neki pukovnik sa tenka i da Aki danas bude neki mlađi vodnik, neke četiri drill sergeant, i da ima već ženu i da je onako i obrazovan negde. Ne, njemu je jedan kriminalac spasio život i kriminalcu je bilo u interesu da ga drži neobrazovanim, da drži gladnim, da ga drži ovakvim, onakvim, i da radi bez mnogo kritičke svesti za njega prljave poslove. Tek kada Aki upozna ljubav i žensko telo, i pošto on se, kao u kojoj onoj epizodi, on sa onom, sa Splićom, to je sa Aleksandrom Janković, se desi ta scena, tu smo se dogovorili da je Aki u stvari izgubio nevinost. Onda u Akiju se prodi neki čovek koji dođe kod Rake i kaže, dobro, Rako, ti imaš svoju ženu, ovo će biti moja žena, mislim, voliš ti nju, voli je izdaleka. Napravili smo nešto što se stvarno može jako dopasti ljudima. Mislim, ne bi možda baš voleo Akija da imaš u kući među rodbinom, ali bi volio da ti je neki drugi, treći komšija, i da znaš da taj može i dva džaka cementa da ti ponese, a i šta god treba da ti prljavo i ovako i onako završi. Aki je mene lansirao i zahvalan sam i Bijeli i Gajiću na toj ulozi, i uspeo sam nekako iz drugog plana da uradim, da ostanem upečatljiv, da me ljudi zapamte. Mjesto jutra ljubav će promijeniti sve.